Na Skype liniji imamo gospodina Aleksandra Vidakovića, Frankfurtske veste. Vidimo šta se dešava. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, Srbijo, Katarina, gospodine Marić. Hvala najlepše. Dakle, se čujemo. Aleksandre, kakva je situacija? Šta se sve piše? Kakve sve teorije zavera postoje? U šta da verujemo? Da li je došlo sa meseca? Frankfurtske veste, evo da pokažemo. U super koloru. Da li se čujemo, da li se vidimo, Aleksandre? Čujemo se i vidimo se. E, dobro. U Nemačkoj... To nas zanima. Inače, samo razumevanja radi, pošto je naša novina koju dobijate i vi ide na razne adrese, štampa se jedan vrlo pregledan broj, to je jedno 50 komada, da bi mogli da plasira, da se vidi šta se čita van Srbije, što je, taj kvalitet se kao takav ne nudi ovde na tržištu. Naravno, imamo klasičnu štampu, kao što je to u Srbiji slučaj, ali da bi vama dostavio novine sa klasičnom offset štampom, morao bi da štampam 5000 komada. Dakle, ovo je jeftinija varijanta, jako deluje glamurozno. Čisto razumevanje radi. Zaista jeste. Što se tiče, ovi pišu i teorije zavere i ne bi ni da kandidujem kao imamo dovoljno virologa u svetu. Mogu samo u načelu da vam kažem šta se... zadnjih dana proteklih događa u Nemačkoj, a to je da od prošlog ponedeljka su obavezne maske i more da se nose u gradskim prevozima, radnjama, pijacama. Vlada Nemačke donosi zakon, treba donese zakon o radu od kuće, gde ljudi mogu sami da odluče prema poslodavcu. Škole su zatvorene, samo maturanti koji završavaju, to je 12. i 13. razred, oni mogu da idu, ovi mali ostaju kod kuće, a od sledećeg ponedeljka, tako se kaže, se otvaraju kozmetički saloni, ovi frizerski kafane, moraju još i kafići da čekaju. Međutim, pucaju, Nemci su poprilično nervozni, jako im se pripisuje velika disciplina. Da li me čuješ? Zašto su se lekari skinuli goli? Protiv čega oni demonstriraju? Pa, oni demonstriraju, znate, to je, idu ljudi iz jednog ekstrema u drugi. I tu se treba držati neke sredine. Jednostavno, Nemci koji su disciplinovani... Dajte izreži snimke golih lekara u Nemačkoj. Molim, još jedno, molim vas. Oni protestuju zato što nemaju medicinsku zaštitu, maske, rukavice. Šta im fali? Pa, znate šta, ovi jedni kažu da su bolnice, da u stvari da su prazne, ovi drugi tvrde da su prepune. Međutim, sve to ima jedan određen razlog. Ako se mi odvojimo, znate, ti fenomeni silni, šta se sve događa, šta ljudi naslučuju i tako dalje, tu bi se trebalo u jednom trenutku izmaći. Premda samo jedna informacija, evo sad imamo i Švajcarske javljaju da je porastao stepen samoubistava. Od kako je ovo krenulo, ljudi ostaju bez posla. Međutim, ako mi dozvolite, ja ne znam da li se to sad uklapa u ovaj format, ili ću možda imati jednu drugu priliku. Gledao sam vašeg dopisnika, Ljepojuće Sinišu iz Londona, on je nasekao nešto i to je poprilično tačno. Međutim, trebalo bi da se zna, stvari su često daleko prizemnije nego što ljudi to misle. Neko mi je rekao skoro da su uglavnom prizemne. Dakle, ako uzmemo u obzir ova kriza koja je nastala 2008. godine i ova evrokriza koja se nadovezala i taj financijski tsunami u kojem se nalazimo je u osnovi, znači, to su 3-4 stvari koje su vezane vremenski jedna za drugu. Znači, počela je takozvana deregulacija financijskog sistema 70. godina u Americi. I krenuli su naglo da rade i osnivali se hedge fondovi. Hedge fondovi koji ne podležu zakonima kojima banke podležu,
Čak su i banke otvarali hedge fondove da bi mogli da rade radnje koje bi inače ne bi bile dozvoljene. I došlo je 98. godine, je došlo do jednog velikog kraha, zato što jedan od vodećih hedge fondova je bio pred pucanje. I onda su ovi ostali, i banke i hedge fondovi, počeli da se klade na propast. Mm-hmm. I trebalo je doći do isplate od $1 bilijuna da bi se to sprečilo 98. godine. Jedno 4-5 banaka su se udružile i uzeli jedno 4 milijarde dolara u ruke, otkupili taj hedge fond da ne bi došlo do naplate. I oni su rešili kratkoročno problem. Međutim, kad se to rešilo, oni su gazili i to je počelo ozbiljno. Sećate se 2008. godine, kada je bila ta 2007-2008. jeste, kad je bila ta kriza. Tada, inače, to ide ona faza kad nam je Vlahović doveo Lucifera i u našu zemlju, Srbiju. 2008. su države uskočile da pomognu. Međutim, oni su mogli da reše kratkoročno problem, ali od 2009. već, zato što je šteta u financijskom sistemu abnormalno bila veća nego što je to bilo 98. slučaj. I onda su se uključile centralne banke. Centralne banke nemilosrdno štampaju novac, pumpaju ga, novac sve manje vredan i te institucije, ti hedge fondovi koji se bave tim da kažem, tom prodajom magle, ne samo da su bili održani, nego su do januara ove godine rasli, razvijali se, znači taj balon je bio sve veći. Vi znate da novac ima, banke ako drže novac kod sebe i ne delega, moraju da plate 0,5%. Sećate se takođe, gospodine Mariću, kad su za vreme bivših nekih vlada, kad su kupovali novac na slobodnom tržištu za 2%, a nama ga plasirali našem narodu za 16%. Dakle, došlo je do toga da oni u januaru, znači uopšte je kolaps već prisutan, a na to se nadovezalo, što je dodatno dramatično, znači šavovi pucaju, nevezano za ovu koronu. I ajte, dozvolite mi samo da ta priča sa koronom bude konvertirana, jer mi imamo sasvim jedan drugi problem, uopšte u Evropi, u Severnoj Americi, delovima sveta, međutim Srbija je u velikoj prednosti. Zato što, kao što vidite na našoj naslovnici danas, naša vlada vrlo pažljivo gleda da se oslobodi ovih mešetara i ovog Međunarodnog monetarnog fonda. I ne možete vi da dođete i kažete šalili smo se, jer smo mi bili pod velikim kanžama pre jedno 7-8 godina. Evo vidite šta je Orban uradio, onda nije izbacio Međunarodni monetarni fond, oni bi kolabirali sada. Oni su sanirali kroz tu činjenicu, ali to naše rukovodstvo radi jako mudro kao Putin. Putin je uspeo, kad je krenuo da vlada u Rusiji, 95% svih resursa su bili u američkim rukama. I on je bez rata, bez jednog metka, pravno, korak po korak vratio sve u svoje. Ali šta se dogodilo ovde u februaru? Na sve ovo, na sve ove šavove koje već pucaju, dogodilo se, prvo smo imali taj lockdown u najvećoj privredi na svetu u Kini. Znači, taj lockdown, ta zabrana kretanja, što je prouzrokovalo da je proizvodnja stala, čak što više, naravno i transport. Nije bilo kretanja, nije bilo ispostave robe. Da bi istog tog marta ove godine Saudijska Arabija, koja se izmakla od Amerike, sklonila se od OPEK-a i saopštila da će da proizvodi naftu u neograničenim količinama bez da se drži nekih regularnosti. To sve je dovelo ovu, ajde nazovemo elitu, to je jako nezgodna situacija za njih. I sad imaju, naravno, izgovor ta korona i taj krivac, jer ako su nam pričali dekadama da je to što rade, da je to apsolutni superlativni sistem ekonomski, ne mogu da kažu preko noći, šalili smo se. I taj koronavirus, mislim, ja znam da on nije pao i znaju svi da on nije pao sa drveta. I ta korona će proći. Proći će korona, ali kako stvari stoje, ostaće velika pitanja, velike misterije. Nismo sigurni kada ćemo doznati baš istinu. Svako će imati svoju istinu, vidjet ćemo ko će u šta verovati. Hvala vam. Evo, mi čitamo zaista i pratimo i ono što pišete
Nastavit ćemo ovaj razgovor. Hvala još jedan put, čuvajte se. Evo, za kraj puštamo ono što smo pustili na početku. E, za kraj ostavimo jedno veliko pitanje. Emisija Rai 3, italijanska televizija. Hvala. Koja je 2015. najavila koronu. Oni su već tada istraživali. Ovde ostavljamo da svako razmisli svojom glavom, neka svako možda ima svoju istinu. Kako vreme bude prolazilo, nametaće nam se razne istine, ali vidjet ćemo da li će ona ikada izaći na videlo. Čuvajte se, ostanite zdravo, vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu.